Evo me na istom mjestu kao sinoć. Mislim da je nekih 15 minuta kasnije, tačno je 8. Zastao sam. Evo sad ću da vam pokažem. Uznemiren sam. Kao mnogi od vas. Može neko da kaže šta hoću? Da je ovo značajno za elektroenergetski sistem Srbije. Danas je bilo skoro 40 stepeni ovde u Pirotu. Danas je četvrtak, 24. Od ponedeljka teče voda kroz kanal i od ponedeljka naši ljudi ne mogu da siđu na Nišavu da se kupaju. Može neko da kaže šta hoće, ali ja imam svoj stav, pa neka se ljuti bilo ko. Mislim da se neko poigrava sa nama, da li ovo izraz nepoštovanja, pre svega zbog toga što neće da nam kaže reč. Ljudi, mi ovo radimo zbog toga što moramo da radimo, zbog toga što je neko gore uključio, pritisnuo to dugme da mora da se radi. Hajde da budemo ljudi pa da se razumemo. Ne bih da mislim da neko tera inat, nema teorija zavere, pošto je ovde samo istina. A istina je, kažite Piroćancima zašto četvrti dan ovde na Nišavi po ovoj temperaturi ne mogu da se osveže, da se kupaju.